Počev od 2001. godine Međunarodna asocijacija pozorišnih institucija i pojedinaca slavi 20. mart kao Svetski dan pozorišta za decu i mlade sa ciljem da privuče pažnju šire javnosti ka pozorišnoj kulturi i umetnosti za decu i mlade. Svetski dan pozorišta za decu i mlade ustanovila je Svetska asocijacija koja okuplja profesionalna pozorišta za decu i druga pozorišta, pozorišne stvaraoce, umetnike koji posebnu pažnju poklanjaju stvaralaštvu za decu, pre svega pozorištu za decu i lutkarskom pozorištu. Ove godine Narodno pozorište Sterije prvi put na ovaj način obeležava taj značajan dan koji svake godine nosi određenu poruku, dakle neki umetnik iz sveta pozorišta upućuje poruku celom svetu. Stvaraoci širom sveta bore se za to da inkluziju kao važan društveni proces više uvrste i prime u polje svog stvaralačkog rada i uopšte procesa stvaranja za populaciju i mladih i dece, ali i populaciju u opštem smislu. Organizovali smo dve radionice, jedna je scenografska radionica koja se dešava ovde ispred, danas između ostalog i prvi dan proleća, pravimo drvo prijateljstva. Zadatak naših prijatelja jeste da doprinesu tom procvatu našeg drveta nekom porukom ili nekom kreativnom radnjom, nekom kreacijom. U fojeu otvara se izložba Senke Đorđević pod nazivom Vile Vilenjaci i ostali osobenjaci. U isto vreme ona drži kostimografsku radionicu, tako da deca imaju prilike da osmotre proces pozorišnog stvaranja iznutra. Ne da vide samo predstavu, kada se podigne zavesa, odgledaju nešto što smo mi pripremili, kada se spusti zavesa odu, nego mi želimo da ih uvučemo malo dublje u tu našu priču. Premijera predstave Pajka uspavanom Vilenjaku, to je prva inkluzivna predstava na repertoaru Narodnog pozorišta Sterija, ali predstava koja nije samo inkluzivna, nego koja ima mnogo, mnogo dublju poruku. Dakle, po prvi put profesionalni glumci, deca koja nemaju smetnje u razvoju i deca koja imaju smetnje u razvoju, učestvuju zajedno u onome što se zove pozorišna predstava. Zato ja ne spavam, ja sam remenko, a ovi ljudi nego remenko. Ako me uspava reštica luda, ne staće čuda, sve staće svuda. Ako me uspava veštica mlada, sve što je lepo, da će da stradam. Ja ne spavam, ja sam vremenko, mnogo je posla i to mora nekom. Zato ja ne spavam, ja sam vremenko, ako bi ljudi nego vremenko. Za sva vremena i mora bez broja.